sada na prvom spratu Kragujevac Plaza u prodavnici košulje Konstantin. Međutim, ovde sem zaista velikog izbora lepih košulja koje ove sezone za vas Konstantin priredio, možete naći i veliki izbor veoma interesantnih pamučnih džemperića aktuelnih ove sezone i oni ovako izgledaju. Cena je 2490 dinara, ima ih zaista u velikom izboru dezena i boja, možete ih uklopiti i uz casual i uz neku elegantnu varijantu. Evo još jedne sjajne boje ovog džemperića, a imaju i ovako tirkizni model sa okruglom kragnom. E sad, ukoliko volite džemperiće sa podignutom kragnom, poput ovog modela na meni, ovde ćete naći recimo ovaj polu zip model ili recimo ovakav zip model, takođe ih ima u velikom izboru boje i dezena. No, vratimo se zaista autentičnim Konstantin košuljama koje možete kupiti isključivo u autorizovanim Konstantin prodavnicama. Njih ne možete kupiti na štandovima i dakle možete ih naći ovde na prvom spratu u Kragujevac Plaze i u tržnom centru Radnički na niskom prizemlju. Ponavljamo još jednom, Konstantin košulje se ne prodaju na štandovima. Ovde imate veliki izbor modela iz nove kolekcije, pa da pogledamo kako to izgleda i kakve su cene. Evo jednog zaista sjajnog modela po ceni od 2890 dinara. Svakako će vam dobro stajati i možete ga kombinovati u nekoj elegantnoj ili casual varijanti. Još jedan aktuelni model sa duplom kragnom i zakopčavanjem, 3190 dinara je cena. Isti takav model, samo u drugom dezenu. Jako lep, ljubičaste prugice u kombinaciji sa belim. Potom nešto ovako, po ceni je 2890 dinara. Pa onda jedna zelena varijanta, koja je takođe aktuelna ove sezone. Ili možda nešto ovako. Bez obzira šta vam je potrebno, u Konstantinu ćete naći zaista sve što želite kada su košulje u pitanju, bez obzira kakvu kragnu želite, kako želite da bude zakopčavanje ili dezen košulje. Ovde imaju veliki izbor košulja jednobojnih, koje ćete uklopiti u svaku varijantu. Ovo su aktuelne boje i zaista šta da vam kažemo, kada su u pitanju košulje, najbolji izbor je Konstantin, prvi sprat Kragujevac Plaze ili tržni centar Radnički i nisko prizemlje. Velikog izbora muških košulja ovde u Konstantinu možete naći veliki izbor ženskih košulja iz nove kolekcije. One izgledaju ovako, evo jednog modela, a cena je 2490 dinara za sve košulje generalno. Evo još modela imaju ovde, jedan zaista sjajni model sa karnerićima u aktuelnoj zelenoj boji ove sezone. Ili recimo nešto ovako, takođe po ceni od 2490 dinara, od veoma kvalitetnog i prijatnog materijala. Potom, ukoliko to više volite, ovde možete kupiti i nešto ovako. Dakle, crvena karirana ženska košuljica sa divnom belom kragnom. I zaista, drage dame, košulje Konstantin možete kombinovati i u casual i u klasičnoj varijanti. Ovde ćete naći zaista sve što vam je potrebno kada su košulje u pitanju, bez obzira da li želite ovaj prugasti dezen ili trenutno aktuelni karirani dezen u velikom izboru boja i dezena. Pored velikog izbora ženskih košulja, imamo i nešto što možete kupiti svoje lepšoj polovini za neki možda rođendan ili neku drugu priliku. Veliki izbor muških Konstantin bokserica po ceni od 390 dinara u ovom lepom pakovanju. Pa izvolite, dođite u Konstantin. Dakle, prvi sprat Kragujevac Plaze ili tržni centar Radnički na niskom prizemlju.